Kiša, petak, subota, nedelja, Đorđe Đurić tako juče rekao, mi pratimo, slušamo. Čekaj, ti vremensku prognozu svakog minuta. Znate kako, ja kad god najavim da ćemo da uživamo u ovom letnjem periodu, znajte da će biti kiša, ali tako, to je taj period godine. Najavite da kišu jedan put. Najavljamo kišu, pa valjda ćemo dočekati. Da se prevaraju. Da se oni prevaraju. Ministar prosvete, gospodin Mladen Šarčević, ovoga jutra sa nama. Ministre, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Rekla sam kolegi Mariću, nemojte sada me prekidate, važnu temu imam da vas pitam. Može. Nikada neizvesni školski početak. Prvakinje. Jest, moram da vam priznam, a imam puno pitanja. Čitali smo svašta, ovako iz prve ruke, najsigurnije da nam kažete. Roditelji znaju kako je izgledalo ovi poslednji meseci kraja školske godine zbog trenutne situacije. Evo jutros, poslednja vest koja je stigla iz Blica, sad opet da kažem da proverimo mi da li čitamo sve, kaže za novu školsku godinu postoje tri opcije. Jedna opcija je da će sve biti po starom ukoliko situacija bude dobro epidemiološki, malo u učionici, malo kod kuće i ono što je za sve roditelje najtragičnije, kažu vanredna varijanta. A samo ću vam pročitati jedan komentar da biste znali zbog čega su roditelji u strahu. Kaže, od same mogućnosti da mi deca ostanu u kući, da imaju online nastavu, već me boli glava. To je bilo moguće u kraćem periodu, ali na duže. Deca će možda da polude, ali mi roditelji sigurno. Ne znam da li da im kupujemo sveske i olovke ili laptop. Da li da biramo sveske po njihovom ili našem ukusu, ne znamo ko će ih više koristiti. Jasna vam je strah. A jasna nam je situacija. Svima je jasno da želimo i nama i svoje deci najbolju opciju i najbezbedniju. Šta imamo na talon? Pa imat ćemo ono što i sve druge zemlje imaju i sve ono što druga deca imaju. Znači, bar smo u istom položaju sa svima. Ako je nepravda, onda je zajednička. Ne, ista je situacija i u regionu, i u Evropi, i u svetu. Daj Bože da se prvo urazumimo i da posle ovog prvog pika, kad smo mislili da je sve prošlo, sad shvatimo da to tako nije. Do vakcine, da, znači kad postignemo bolji rezultat, da to čuvamo. Znači kad padne brojke, to da održavamo. Znači maske, sve što treba, distanca i da se strogo disciplinujemo. Ako to postignemo sad u toku leta, imamo dovoljno vremena i sada i u julu će naredni dana biti sigurno pad posle svih ovih rizika, onda u avgustu možemo da održavamo taj rezultat. To je onda prva pretpostavka da ćemo raditi u nekom kombinovanom modelu. Jer i tada, ako imamo sigurno dobro stanje, nije pametno dovesti 30 učenika u jednu učionicu. Znate, drugo to su deca. Neće imati oni još naviku da nose maske, mora da ih opominjete, da se to radi stalno. Imaćete decu koja su nestašna, pa će to teti namerno da pravi neke ekscese. Znači, to morate da kažnjavate. Ali pod pretpostavkom da ćemo biti disciplinovani, ili bolje nego što smo bili u ovom periodu, postoji mogućnost da to radimo tako da na neki način čuvamo tu bezbednost, jer ovde nije u pitanju da li me nešto nervira, nego da očuvamo zdravlje. Pre svega svoje dece, pa onda i svojih svih najbližih. I mi pravimo upravo razna ta scenarija. Ja sam to i više puta rekao, tako da i mnogo novina ne pite i dalje. Znate što imate? Imate sad komentare nekih sad sindikata, duše brižnika. Kao da je Srbija Švedska ili prebogata zemlja, pa što nismo u toku leta kupili svima laptopove? Pa što nismo svima, ne znam, mogući je najbrži mogući internet? A ti isti ljudi znaju da je država Srbija dala preko 10% BDP-a para, da bi svi imali iste plate, znači da bi se ne bi smanjivale plate, da se da privredi i da smo morali da budžete negde korigujemo. I bit će rebalans, nešto ćemo sigurno krenuti. Možda ćemo morati još da damo privredi da ne bi propao. I mogli smo da iskoristimo sve što smo imali, to smo i uradili u prvom cugu. Imamo dobar internet uglavnom, tamo gde nemamo radimo wireless, tamo gde nemamo baš nigde, to je sada već samo 2%. Bilo je 5 u prvom cugu, to je onda znači neka štampana verzija. Ali s druge strane, besplatni internet smo omogućili preko raznih besplatnih platformi, što ćemo i sada omogućimo. Ko nema ništa, kao što ja dođem na posao, kao što vi dođete na posao, nije vanredno stanje. Isti nastavnik će doći na posao, pa će imati besplatan internet u školi. Škole imaju dovoljno računara, mogu i na revers da uzmu, kao što smo u prvom cugu uzeli. Znači, ta zluradost postoji i ona stalno negde lebdi, a zašto ne ovo, a zašto ne ovo. Ja mislim da je Srbija kao država jako korektno i dobro odradila svoj posao u svim nivoima, tako da će i sada. Moram da priznam da se vrlo verovatno puno očekuje od vas iz razloga što smo videli šta ste uradili za samo, pa ja ne znam koliko je bilo, 3-4 dana je napravljen, dva, je li tako? Potpun preokret što se tiče našeg obrazovnog sistema u trenutku kada smo shvatili da je vanredna situacija, deca neće ići u školu, da ne mogu da izgube taj deo godine. I desilo se ono za što se mnogi zemlje u suštini pripremaju godinama. E sada s tim da ste to uspjeli za dva dana, kao što imali ste sa celo leto, da vidimo šta će biti od septembra. Vidite, lakši deo posla da to bacite na TV stanicu, napravite menedžerski deo, krenete da snimate.
i da pohvalim i sve nastavnike koji su radili. U avgustu ćemo uspjeti da ih nagradimo. Našli smo neka sredstva ušteđena, pa će to biti... Ali dobili ste i pohvale iz inostranstva i svi su vas. Ali znate šta je tu poenta? Znači, sada ulazimo u priču mnogo ozbiljnije, upravo zbog ovih strahova roditelja. Ja više gledam šta je pedagoški bitno za decu. Jer imate đake prvake koji neće imati ni osjećaj školske sredine. Vi imate po pedagoškim principima da je adaptacija na školsku sredinu minimum mjesec dana. Na šta će se adaptirati, na kuhinju ili na dnevnu sobu? Tako da ćemo mi raditi... Vidite li, jeste tako? Jeste, ali vidite, mi sada negde svi timovi moji rade i analiziramo sve podatke koje mogu da dobijem. Jer nemamo još ISP, imam ISP, sve bi znao. Ali u ponedljak ćemo imati sve podatke na stolu i napravili smo više nego tri opcije. Znači, mora da bude toga prvo bezbedno, drugo da poštujemo onu kvadraturu 4 kvadrata po detetu, da imamo dovoljno nastavnika, znači da kombinujemo rasporede časova. Nije svejedno ako imate 10 učenika, 10 odeljenja od 1. do 4. Treba imati 20 nastavnika koji delite na grupe, a nemate. Znači, mora kombinujete sa drugim nastavnicima i da radite druge veštine. Dobro, moguće će doći do kombinovanja ovih opcija, je li tako? Ne, ne, pa upravo će biti mnogo kombinovanih opcija. Zavisnosti od razlike, razrede. Zato što nisu sada više ni dede i babe rizične. Imate da ako se od 1. do 4. deca više nalaze u školi, bit će. Ja mislim da ćemo prvake do 4. razreda držati možda 3 od 4 nedelje u školi. Tamo gde su dobri prostorni uslovi možda apsolutno biti stalno u školi, ali imaju opcija da to budu 3 nedelje, pa 1 nedelja ili 2 nedelje, pa 2. Pa da se menjaju. Zavisi od samog programa. Mora da znate da nije svejedno da li idem u školu na predavanje ili idem da se sistematizuje gradivo i da se... I nisu isto osnovci, srednjoškolci. Odgovara, tako je. Ali nama srednja škola nije problematična. Oni mogu da rade na cikluse 15 dana ili kako god već nađemo formu, jer oni relaksiraju prostor na to što su velika deca. Nama mala deca će uslovno zauzeti prostor školskih zgrada, osnovnih škola i tu moramo da kombinujemo. Tako da mi sada radimo jednu dubinsku analizu koliko od roditelja tog uzrasta radi oboje. Koliko od tih ljudi imamo da radi jedan, taj jedan drugi može da radi online ako ga pusti poslodavac. Sve te podatke sad upravo završavamo ove nedelje i onda imamo ukupno i kvadrature škola. Imamo 404 škole za sada koje će raditi u jednoj smeni, gde također možemo bolje da kombinujemo i nijedna ustanova nije u istom, što kaže, nekom kategoriji. Moramo da primimo više kategorije. Time ćemo mnogo finije priči toj priči u interesu dece, pa sami tim i roditelja. Nastavni kadar je tu na raspolaganju i kolege će po jednom posebnom režimu rada to odrađivati. Zato mi radimo uputstvo celo leto da bi svaka škola dobila nekoliko modela i da bi imali jedan call center da mogu stalno da... Pitaju. E sada, ministri, ono što bih vas ja sada pitala s tim da, razmišljajući o tome da još uvek ne znamo kako će tačno izgledati, šta se dešava sa udžbenicima, školski program, i tu se nešto menjalo, menjala se i ocenjivanje, sad ćemo samo čisto to negdje reći, ali hajde vidimo udžbenik, dakle, još uvek ne znamo kako će to se funkcionisati i kada kupujemo. Nama je samo problem dalje reformski ciklus 3. i 7. razreda, 3. gimnazije, jer tu imamo i digitalne opcije udžbenika. I ovih dana ćemo tu imati intenzivne sastanke, da li ćemo, u stvari sve se čeka da se formira nova vlada i se uradi rebalans. Po nekom rebalansu mi imamo izgleda da vratimo digitalne udžbenike i to će biti vrlo brzo odrađeno. Što se tiče nabavke računara, to smo imali veliki budžet, tu će ići malo usporenije i zato ćemo se ispomagati sa onim što imamo. Ali što se tiče i fakulteta i studenata, znači i o tome vodimo računa i to su naša deca malo veće, naravno. I juče smo imali sastanak na tu temu sa... Imamo i rokove i to bih volila da pitam za njih. Da, da, da. Što se tiče udžbenika, bit ćete sve obavešteni i mi čekamo u suštini samo formiranje vlade i taj neki rebalans da se sve nastavi. Znači da ne trčimo pred rudu, da ništa su napred... Naravno, ali ne smemo da stanemo. Ne smemo da stanemo iz dva razloga, jer nama je reforma obuhvatila 1., 5., 2., 6. i ulazimo u 3., 7. Ako bi to zaustavili, napravili bi ništa. Napravljenu provaliju i kolaps. Tako da sve ono što smo mi uspjeli da u toku pandemije držimo u dobrom hodu i online i obukama, onaj kratak period smo iskoristili za masovno dobar rad na više frontova i na radu na strategiji, ona mora se usvoji, na radu na pripremi škola, na radu za kurikulume, Nacionalni prosvetni savjet non-stop radi, telefonski ili kako god. Nacionalni savjet za visoko također telefonski rade. Sve naše institucije donekle uživo i kombinuju i oni sada. Znači, drže manje ljudi u ovoj kancelarijama, pa se smenjuju, sastavljaju se u većim prostorijama, tako da je bar taj deo vrlo disciplinovan. Disciplinovani su studenti u domovima. Sa današnjim danom imamo negde 30 samo studenta još koji su u COVID-u i oni su u učeničkom domu. Svi ostali su, što kaže, već se vratili kućama. Negde nam je 2200 studenta samo još u domovima, svim u Beogradu,
i mnogo malo u drugim gradovima. I to će sad do kraja meseca da se svede na ispod 1000. Ali onda opet dolazi nova školska godina, dolazi, hoće li se onda popunjavati kapaciteti? Jeste, ali znate kako, radimo upravo i sa visokim, to je jedna posebna priča. Tu moramo da brinemo o domovima, srednja škola moramo da brinemo o domovima. Ako budu radili online, radit ćemo smene na domovima i dolazak dece, onda će neki domovi biti stalno prazni, a neki biti u potpunosti puni. Tako da ćemo imati kombinovan model, ali kada je u pitanju fakulteti, znači online nastava će također biti dalje nastavljena, ali dolazak studenta u nekom broju amfiteatra gde ih je mnogo manje. I gde ima svako 4 metra kvadratnih, što je najvažnije. Tako je, vežbe su nam važne. I ovo čemu smo pričali, premijerka i ja, to su ispiti. Juče smo, rektorka i ja i njen tim, sa mojim timom razgovarali i teško je to odjednom sve sprovesti. Mi ćemo uredbu doneti, ona može u vanrednoj situaciji da se donese, da se omogući online polaganje, ali će to morati da bude pilot projekat. Jer ako je to fakultet s manjim brojem studenata, deskriptivan, da imate teoriju, samo to je moguće. Drugo, moraju naši znati i drugi da znaju da postoje pravila za to. Vi ne možete da polažete ispit, ne znam, pola sata da odgovarate, zato što postoji mogućnost da ste stavili bubicu i da vam neko iskuje tamo druge sobe, govori ili ponavljate, ili pripisujete. Tako da to mora da ide u jako kratkom roku. Da su vaši studenti spremni za to ili nisu. Tako da će tu biti pilot i mi sada smo ovih dana šaljemo visokoškolskim ustanovama da nam se izjasne ko može, u kojoj meri, da li može delimično recimo imati ispit koji je iz teoretskog i praktičnog dela. I ne može praksa baš online. A opet imamo i da će biti relaksiran prostor da dolaze u manje brojite. Može sve da se to doradi. Ali to se već, ako se ne varam, i događalo upravo u ovom junskom ispitnom roku, u zavisnosti od broja prijavljenih za ispit, delili su se samo u 2-3 dana, dakle postojalo i to je funkcionisalo. Zato smo razvukli ispitni rok celo leto, zato je to nastalo. I vidimo sada, ako se ne varam, nisam student, ali sestra mi jeste, čini mi se rekla da ima sada u svakom roku ima po 2 roka. Dakle, nek duplirano je upravo zbog... Studenti su relaksirani jer rokova ima koliko treba. Znači, ništa im ne može da bude uskraćeno, to je stav brige nas o njima kao mladim ljudima, to je neka naša obaveza i u finansijskom i svakom drugom organizacijom delu, da sve što možemo da uradimo, njima u interesu da uradimo. I to nema niko protiv. Ministre, da li je, kakva je situacija sa renoviranjem, rekonstrukcijem prosvetnih objekata? Postojali su rokovi, da li je sad pomereno nešto zbog ove situacije koronavirusa? Morat ću da vas obradujem, znači time i građanstvo i ljude koji su u ustanovama, da ništa ne stoji. Imali smo par nekih objekata gde je stajalo iz drugih razloga, ne manje radnika, nego projekat je loše urađen, pa se onda otvore neki novi radovi, pa se onda tu dok se analizira dalje zašto je taj izvođač prihvatio po tim uslovima, dok se tu nađe neki dogovor, kompromis. I druga stvar, mora da znate da mi kad smo ranije projekte radili, a oni se sad završavaju, ranije godina, cena radne snage je bila značajno jeftinija. Odlaskom majstora po belom svetu skočila je cena ovde majstorske ruku i ono što ste radili do ispod 500 evra sad ne možete. I to značajno će poskupljivati. Tako da mi još uvijek sve radimo po staroj ceni, što je jako dobro. Trenutno radimo 192 objekta. Od toga je najviše osnovnih i srednjih škola 120 u celoj Srbiji i jedan broj vrtića, negde mislim 6 se sad trenutno radi novi. To je rekonstrukcija i sala, ulaz za objekt. U tom broju imate kompletno nove zgrade i kompletno rekonstrukcija stare, kao da radite ponovo. Do golih zidova se ljušti, radi se sve iz početka. Ima na učeničko-studentskom standardu, na fakultetima, znači negde iznos para je preko 1,8 milijardi dinara. Bliže 1,9. Znači, to je iznos novca koji mi imamo i koji se radi, i plus sitni grantovi, ono za manje popravke, što ide preko sredstava pravde, oportuniteta i naših nekih pozicije grantova Ministarstva prosvete. Sve ide svojim tokom i plan je da se sve završi do 31. decembra 2020. godine. Jer imate proces takav da ne može sve se završiti. Recimo, peta gimnazija će najvjerojatnije početi 1. septembra, ali će biti delovi fasade i nečega što se kasnije radi kad deca nisu tu i vikendima i tako dalje. Ministre, dakle, mi u suštini čekamo i sastav nove vlade, čekamo da se sve zna crno-belo shodno tome da roditelji tada slušaju prosto savete ministarstva, sve ćemo znati. Ne mogu joj reći da nije malo i tenzija i da je malo panika, logično je zbog situacije. Šta ti kažeš roditelji, koja treba u prvi razred? Ja evo iskreno ne znam, mi smo se dogovorili da kupim ranac, ne znam da je kupujem ranac. Čekajte, jednu istu muku ko vi, ali indirektno vi imate unuk polazi. Jasno vam je onda šta je zabuna. Ja radim 40 godina svoj posao i u svakom slučaju vlada Srbije mnoge dobre stvari radila u ovom ciklusu. Nije štedila tamo gde god je mogla. Kao što vidite, u celom ovom haosu skoro 2 milijarde dinara se ulaže na školske objekte. To nisu male pare. Znači, nabavke ovoga ili onoga, znači, plate su svima sačuvane. Znači, malo ljudi to zna da ceni. Znate, to nije tako lako obezbediti. Nije palo s neba. Nije Srbija
ni članica Evropske unije, niti je visoko razvijena ekonomska zemlja. Biće, Bože zdravlje. Ali ono što ja imam poverenje u moje timove, i mi smo celo leto tu, znači bukvalno celo leto tu, non stop se radi. I pripremate planove za sve opcije. Najlakše bi bilo da napravimo neku prostu opciju, pa to ide. Znači to se vrti. Nama je cilj da napravimo što bolju opciju. I mislim da ćemo imati dosta dobrih rješenja za sve nivoje obrazovanja. Podjednako brinemo, kažem, i o studentima, podjednako o osnovcima, srednjoškolcima i naravno svojima zaposlenima. Ministre, mi želimo i vama i svima nama da se ova situacija sa koronavirusom što pre stiša, smiri, da mi negde vratimo se na ono naše staro, monotono, dosadno. Ipak je to najjednostavnije, a i najbolje, ne samo za roditelje, nego za decu, što je prvenstveno interes. Ja smem da kažem nešto, Mariću. Počet će svi da cene školu, ono kad se vrate, znači bit će svi... Aj, kako će da vole školu, nema više ujutru, neću da ustane za školu, trčat će. Hvala najlepše. Svi sanje i da krenu u školu. Sigurno. Sad će sanje. Vidimo se odmah nakon, da kažemo, prvih nekih definisanih stavova. Možemo početkom avgusta. Početkom avgusta se vidimo da vidimo. Te neke šeme, možemo da predstavimo ovde, tako da. Hvala najlepše. Hvala vama. Hvala. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju.